mi, da li si nekad čuo za eksploataciju i zloupotrebu dece? Ne. Yes! Odlično. Cepamo do jutru! Cepamo do jutru! Dobre, dobre. Reci mi, evo ti, koliko imaš centimetra? 147. I ja. Nećemo da kažemo dakle to li ljudi znaju, a možda ne znaju da te znaju. Ili hoćeš to ti sam da kažeš u programu. Hvala što si tu ovo vreme kad ti već spavaš. A tvoji dve godine stari vršnjaci su na VMA na ispiranju. Hvala što si tu. Pričam malo sa ljudima. Hvala ti. Dobro večer, kako ste? Dobro, dobro. A gde je Deda Mraz? Evo ga, tu je. Došao je. Došao je, došao je. A, bio je ovdje, presvukao se. Ajde. Je bio tebe, presvukao se. Uplašio mi sam. Još koji dan i nova godina će, pa ću ja malo da pričam o novoj godini sada. Lepo, ja kažem tati da neću da se okupam, ne dolaze gosti, nije nedelja, a nije ni crveno slovo. Ali kad se malo bolje se razmislim, ide novu godinu, pa bi bio red onako, da ne rastram gosta. Nova godina svi se raduju kao Deda Mraz će mi doneti poklone, pa se svi raduju, vesela, čekaju novu godinu, čekaju 12 sati, ali ove godine neće biti paketića. Zato što sam ja bio tako poslušan i poslušao mog druga Miodraga Stošića i sa zida odžak. Tako kad Deda Mraz bude ulazi, on će da se zaglavi. Mada sad nema ni paketića i u kući. Moj tata kad god piti jelku padne sa nje, a mama uporno tvrdi da je tata pao sa kruške, a ne sa jelke. Također tata za svako badnje veče unese badnjak preko praga, a mama kaže da je to jedino što tata unese. Gledam je onako novogodišnji program i padne mi nešto na pamet. Pivo, muškarci znaju zašto. Štikle, žene znaju zašto, cucla, bebe znaju zašto, Grand produkcija, niko ne zna zašto. Ja najviše volim da gledam crtače, na primjer Ninja Kornjače. Naterao sam tatu da mi kupi 4 kornjače da bi sa njima mogao da vežbam karate. Ali one ne znaju ni da stoje kako treba. Poveo sam jednu u školu da me brani od nekog Slavka, ali na kraju ja i kornjače smo izvukli deblji kraj. Ali sad imam ja za kraj jedno pitanje za vas. Šta može da prođe kroz mali prozor kad je zatvoren, a ne može da prođe kroz mali prozor kad je otvoren? Vi koji znate, nemojte da se... Dalje... Ne znam! Jeste, kiša skrani. Treba sam pre da kažem da se ne javljate. Pitao sam o detu. Dobro, dalje. Nema nikog u publici, ništa. Dobro, to je to od mene za večeras. I srećna vam nova godina, doviđenje i laku noć. Jesi čuo nekad za reč honorar? Da. Ćao. Pare ne postoje, to je u bajkama, Deda Mraz pare, to ništa ne postoje.